Osnovna škola Nada Purić je jedina gradska škola u kojoj funkcioniše i osmaljetka za decu sa posebnim potrebama. Iz tog razloga, prigodnim programom u kojem učestvuju deca iz redovne nastave i njihovi drugari koji nisu u mogućnosti da na isti način odgovore izazovima obrazovanja, tradicionalno se obeležava Svetski dan osoba sa invaliditetom. Mi u osmogodišnjoj školi deca sa posebnim potrebama imamo 26 učenika i još 16 učenika u redovnim odelenjima koji su uključeni u inkluziju. Danas su u školi pogledali priredbu, danas nam je bio pomoćnik gradonačelnika gospodin Simić koji je doneo poklone za svu decu i bio Deda Mraz pre nove godine. Kako izgleda održavati nastavu sa programom koji je namijenjen ovoj deci? Kako su ona prihvaćena od ostale dece, odnosno kako učitelji i nastavnici realizuju paralelno ta dva nastavna programa? Ako je reč o redovnim odelenjima, znači zakon kaže da u redovnom odelenju ne može biti više od dva učenika koji rade po posebnom programu, skraćeno ga zovemo IOP. Veliki je to napor i umeće dete sa posebnim potrebama uklopiti u sredinu među 25 učenika koji rade po redovnom programu, a to dete radi po posebnom programu. Ali učitelji su sjajni i oni to jako dobro rade svim srcem, ljubavlju, bezgraničnom za decu. Zato su i odabrali taj poziv. A što se tiče učenika u odeljenjima dece sa posebnim potrebama, njihov program je sasvim drugačiji i prilagođen svakom učeniku ponaosob. Njihova odeljenja su mala, do 6 učenika i sa svakim se individualno radi. Do 1993. godine u nekoliko gradskih škola je funkcionisalo po jedno odeljenje za decu sa posebnim potrebama, a od tada su sva prebačena u osnovnu školu Nada Purić. Postoji 5 odeljenja, u čijem radu učestvuje 5 defektologa. Mitra Minić, Milkica Marjanović, Goranka Lučić-Kalember, Neda Ćimović i Jasna Mirković. Za održavanje nastave deci sa posebnim potrebama koristi se asistivna tehnologija, u kojoj posebno mesto zauzima senzorna soba, dar porodice Karađorđević. U ovim odeljenjima ima maksimalno po 6 učenika, a među njima je i Marijana. Reci nam, šta najviše voliš ti u školi? Da li da se družiš sa drugarima ili da učiš? Volim da se družim sa drugarima. A reci nam, koji predmet onako najviše voliš? Srpski i matematiku. Šta bi volela da radiš kad porasteš? Jesi razmišljala o tome? Volela bi da radim, da prodam telefona i da se zabavljam uz muziku i da se igram. Među decom koja pohađaju redovnu nastavu, maksimalno je po 2 učenika koji rade po posebnom individualnom programu. Jedan od njih je Lazar. Reci nam, šta ti najviše voliš u školi? Pa matematiku i likovno i fizičko, to su moji omiljeni predmeti, ali najviše volim fizičko. Kako se slažeš sa drugarima u odeljenju? Odlično. A reci nam, šta bi voleo da budeš kad porasteš, jesi razmišljao o tome? Još uvijek treba da donesem odluku, konačno. Mala Milica, redovni učenik 4. razreda, već 3 godine uči znakovni jezik, kako bi pomogla osobama koje nisu u mogućnosti da govore. Volim znakovni i odlučila sam da ga radim zato što bi, kad porastem, to moj cilj da budem veći, najveći humanitarac u Srbiji, u celom svetu. A gde mogu da nauče zainteresovani? Mogu da nauče preko neke škole, ima u Leskovcu škola, a ima i u Beogradu škola, ali ovde će retko ko može da nađe školu znakovnog jezika. A jesi ti išla da učiš u Beograd ili Leskovac? Ja nisam išla nigde da učim, nego sam me moj kompjuter naučio. Znači, oni zainteresovani mogu da uče i preko kompjutera? Da, mogu da nauče, samo mogu bilo koju pesmicu da nauče.
Sad učimo moja, ovo je zemlja za nas, na znakovnom. I ti si to sve naučila za 3 godine koliko to radiš sama? Da, da. Je možeš nešto da pokažeš i da uputiš neku poruku znakovima, ljudima koji će te razumeti, ali da nam kažeš šta ćeš da im poručiš? Preporučit ću im da se ne rugaju. Ne rugaj se. Ne rugaj se, to bi mi najviše preporučila i ništa drugo bi ne preporučila. Samo najviše da se ne rugaju drugome. Jer to najviše tužno, neki su rođeni sa invaliditetom. Posebna je ta škola Nada Purić. Ima posebnu decu, velikog srca, koja zajedno koračaju ka životu, uvažavaju, prihvataju i pomažu različitim od sebe.